Možda nikdy kranič nesam jadik ga. Pojem za tebi, ano, možda ti kranič nesam jadik mis. Znači da od... Da ti da vedi. Ja sam idze, si razve. Ali da le vini. Emo je to to mi sam ne znam. Da se ne da. Meč pa pa taj ne znam. Ona se ne znam. Ona malo da se to. Da se. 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 Ali da le vini. Suhtat, kaj imaš dva? Abaşı zemde...